Ćao svima, ja sam Filip i dobrodošli na najnoviji video na kanalu. Danas ćemo igrati Yu-Gi-Oh na sajtu Dueling Nexus. Ovo je jedan free online sajt gdje možete igrati Yu-Gi-Oh protiv ljudi iz celog sveta ili protiv prijatelja, tako da je poprilično ekstra stranica. Imate raznorazne game modove, uključujući i ranked, gdje ćemo mi danas igrati i valja i pobediti neku, ali prije nego što krenemo pokazat ću vam moj deck koji ću koristiti danas. Dakle, ovo je deck koji ću danas koristiti, Time Lord Kaijui. Ovo je poprilično casual deck, nije ništa posebno, ali je i manje više trolina od deka, tako da volim igrati ovaj deck. Dole imamo i mali side deck koji se sad ne vidi, nije ni bitno. Ovdje imamo naš extra deck. Tako da ne želim sada da pravim ceo decklist, možete sami vidjeti ovaj deck ako nekog zanima, neka pišu komentare. Možda i napravimo jedan video na ovaj deck, ako vas zanima, vjerovatno će vas zanima nakon što pobedimo par duela s ovim deckom, što će se vjerovatno desiti. Tako da, ovo je u principu taj deck, sad idemo u ranked. I evo nas, find a ranked match. U ranked mečevima možemo očekivati neke, ajde da kažem, malo veće try hardove i ljude koji shvataju ovu igru malo ozbiljnije, mada postoji dosta casualaca. Nadam se da ćemo da naletimo na te. U svakom slučaju ćemo da pokušamo. Evo nas. Šta ćemo? This is a ranked match, hvala na obavještenju. Dobro, ovaj deck volio bi da igram drugi, to bi mi bilo najpovoljnije. Zato što kad igram prvi to je samo bacanje resursa i naravno ne igramo prvi nego igramo drugi, ali smo izvukli Torrential što je jedna od najboljih first hand karti. I prije nego što krenemo smanjit ću zvuk. Tako. Malo sam i isekao ovaj deo sajta da možete bolje vidite field. Sada ćemo Torrential, Maiden je jedan od najbitnijih delova deka jer pomoću ove lepotice stižemo do combo piseva i najbolji bi nam bio Meteon. Sad, plašim se da će da mi uništi Torrential pre nego što mogu da ga iskoristim, tako ću priuzajem Meteona za odbranu. Sad je naš protivnik. I naravno kao što sam očekivao, uništio mi je Torrential i End of Face koristi Magical Hats. Ovaj lik je nešto drugo, ovaj lik je nešto posebno. Fun name. Ok. Tank. Yo. Neću da wastam resurse. Celestial je quick play, tako da ćemo moći da izbacimo Zafiona ako zagusti, ako ništa ne uradi onda ćemo da čekamo na još resursa. Ja vidim da on čeka. Ancient Gear Fusion, ok. Dakle, sada znamo i šta igra shit deck. No offense Ancient Gear playeri, ali znam da postoje dobri Ancient Gear deckovi, ali ovaj vjerovatno igra neko sranje. Ancient Gear Megaton Golem. Ok, ne mogu da aktiviram ništa, što je veoma čudno i veoma ne dobro. Ali sad ćemo da pređemo u malo ozbiljnije kombinacije. Da li će Slumber da nam uspe? I hoće. S pomoć Slumbera ćemo izbaciti Jizukiru ako je isto level 10, tako da ćemo moći da idemo u naše Xyz majstore. Aha, efekat. Nemam ni pojma šta radi. I jao, ovo nije lepo. Ovo izuzetno nije lepo, moram da upročitam efekat na vrzaka jer možda ima nešto što bi moglo da nas jebe. Ok, možemo da ga se otarasimo poprilično lagano, tako što izbacimo Sky Palace. Iskoristit ćemo njegov efekat.
da ga uništimo. Dilamo damage, da li on ima neki float? Naravno da ima i on efekat i šta će sad izbaci. Ovo nije bilo lepo. Special summon, izbacit ćemo Super Dreadnoughta. Koji bi trebao da ima 4000 i ima 4000 i setat ćemo da tornation za svaki slučaj prego što pređemo u battle phase. Uništit ćemo Ancient Gear Golema i možda napadne još jednom što je ekstra. Tako da imamo poprilično ok board, imamo na groblju Maiden, tako da možemo da izbacimo Time Lorda u sljedećem potezu i time smo manje više obezbedili pobjedu. Ima samo još 2 karte u ruci i šta će da izvuče, ne znamo, saznaćemo ništa. Mi smo u principu pobedili jer možemo aktivirati njegov efekat, baciti jedan materijal i sad je on 6000 beat stick. Bum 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 bum. Gotov si, dečko. Tako da ne želim sada kažem da je Time Lord nešto opasno, ali ipak igram protiv neke baš loše verzije Ancient Gearova, tako da smo ovo u principu dobili 1 for 1, isto savršena karta da stignemo do Maiden. S njom ćemo da uzmemo Laziona, treba sam njega prošli put uzmem, jer Lazion burna za 1000 što nam je ok za prvi potez. Također ima i efekat u Time Lordova, ne može biti uništen by battle što je manje više bitno protiv Ancient Gearova. I opet smo uvukli tornation, ja sam ga setio i nisam ni shvatio. Ok, ovo će bude lepo kada nešto izbacim. Mi ćemo ovo da dropamo zato što smo mi jebeni Savage. Mislim, ja sam jebeni Savage, verovatno ste i vi zato što pratite Jugoslaviju, što nije loše, to je dobro. U 2020. je dobro biti Savage. Polymerization. Ok, šta izbacuješ? Da li ovaj dečko unaffected by other cards effects? Jeste! Koliko ja znam, ovaj valjda i burna ili ne burna, nemam pojma. Ali to nije bitno, jer ćemo mi šta da uradimo. Prvo ćemo da special summonamo Kaiju. Torrential, nećemo Torrential zato što ćemo prizvati Metaiona i nećemo opet to, nego ćemo da napadnemo. I ja sam zašto se ovaj Time Lord zove Metaiona, izgovara Metion, to je malo glupo. U svakom slučaju njegov efekat je da se sva čudovišta vraćaju u ruke. Tako da smo dobili opet našeg Gamesiela, tako da šta god izbaciš vratit ću ti Kaijua, znači nemoj da izbacuješ, predaj se čoveče. Ancient Gear Fortress. Ok. 2 setane karte. Wyvern opet. Ancient Gear Fusion. Šta ćeš da izbaciš, dečko? Opet ovog. Ajde, neka ti. I sad me je burno za 1000. Ok, lepo. Šta može da chaina, majke? Ok, aktivirat ćemo efekat Maiden. Očekujem negaciju, nema negacije, izbacit ćemo Zafiona koji je extra spell, removal. Znači ono što činamo, nećemo. Battle phase. Vrlo moguće da ima neki Mirror Force. Šalamala, mislim moguće, vjerovatno će nešto da aktivira, neće, tako da ćemo da se otarasimo sa tih spelova, magija. Hoćemo, nećemo, chaina nešto, neće ništa chaina, izgubio je sve spell, crtica, trap karte, tako da je u principu izgubio cijel ovaj duel i mi ćemo ovo da pobedimo. Fali nam samo još jedan Time Lord jer imamo Celestial, možemo da izbacimo 2 Time Lorda, idemo u Xyz čudovište i deremo
A, burna me za još 1000, moram da se tarasim ovog slepca, ovo mi nije. I još jedan torrential, lepo. Jao lepo. I ne želim da potrošim kamiona, tako da ću samo da ga se terasim sa torrentialom. Ovo nije bio baš neki kombo. Nisam više mogao sebi dozvoliti da gubim životne poene zbog ovoga. Zbog svog efekta ne mogu samo da ga se otarasim sa Time Lordovima, što nije lepo. I end phase, ajmo Time Lord. Kaiju Slumber, ne, ovo nam nije trebalo. Ali nećemo da ostavimo prazan field. Idemo u battle, uništit ćemo ga. Ili ne, za sad ćemo samo da uništimo ovu kartu što smo je sad upravo vratili. Lightning Storm, 1 za 1. Da mu se ovo isplatilo? Mislim... recimo da jeste. Meni u principu treba jedan Time Lord, ja mislim sam ovo u principu dobio... Nisam zapravo dobio. Ovo nisam dobio, ne mogu čak ni da izbacim. Ajmo, setat ćemo Celestial, nadajmo se da neće ga uništi, mada je velika vjerojatnoća da hoće. Ok, Gearframe. Šta ovo radi, nemam pojma, diskarda jednu kartu i šta se dešava. Ancient Gear Golem. Battle Phase, ok, ovo smo dobili, ako nema ništa drugo sad, ovo smo dobili. GG. GG. Ajde čisto malo flexamo, Special Summon. Kao što rekoh, radi flexa izbacit ćemo i još jednog kaijua i ovime imamo board, nepobedivi smo. Ne moramo ni da idemo u X-iz... šta ćeš sad uradiš, aj izbaci nešto. Ma šta god izbacio, opa, lepo od tebe, ali nedovoljno zato što ću ja da uradim ovo. I da li je sad dobio Pro Gamer Move, ne znam. Ja mislim da jeste, možemo sad u Battle Phase i mi smo... Da li ne može da napadne? Ne može da napadne, zašto ne možeš da napadneš, zašto si mi izneverio? Ovo je nemoguće, ovo je glupo. Mada ne bi ga ni dobili da smo napali. Možda sam trebao da ostanem sa tem, u stvari ne bi ni s njima ništa postigao, valjda, ne znam. U svakom slučaju sada smo ovo dobili jer... Ja mislim da jesmo, da. Možemo da izbacimo još jednog Time Lorda, čisto radi damage-a. Radi tog slatkog damage-a. I aktivirat ćemo njegov efekat jer smo žešći flex. GG. Pobedili smo 2 od 3, znači nije imao šanse, ovo je bio ez. Tako da, ja mislim da je to. Vjerojatno će video da bude previše dugačak kako igram još, tako da nadam se da vam se svidio ovaj let's play, gameplay, nemam pojma ni šta ću ga nazovem, ali meni je bilo zabavno, tako da ako vam se dopalo ostavite like, kažite, napišite u komentarima jej, dopalo mi se. Tako da, to je to. Ćao.